Iako nemaju karakterističan miris, lale su zbog svojih raskošnih boja mnogima omiljeno cveće. Još jedna stvar zbog koje dame vole da ih drže u kući jeste što mogu da traju više od 10 dana u vazi, jer ako niste znali, to je jedino cveće koje raste u vodi. Da bismo se bliže upoznali sa ovom biljkom, razgovarali smo sa pejzažnim arhitektom Draganom Tucović-Baranac, koja nam je otkrila odakle zapravo potiču lale, kako se gaje i koju poruku nose. Svi pomisle da je lala iz Holandije, međutim nije. Ona je 1000. godine pronađena prvi put i viđena na istoku u Persiji. I 1554. godine flamanski plemić je tada doneo u Evropu, doneo njenu lukovicu. A u Holandiji je, verovali ili ne, za vreme 30-godišnjeg poznatog rata u prvoj polovini 17. veka vladalo tulipansko ludilo. Lala je bila najomiljeniji cvet. Do te mere je bila omiljena da se zbog lale ratovalo, zbog lale se ginulo. Kažu, 60 tadašnjih zarada je koštala jedna lukovica lale, ali posebna lukovica. Tako da lala uopšte nije običan cvet, da vam kažem. I to nije doživeo ni jedan cvet. Znači, ona je, možemo svi da primetimo, vrlo jednostavnih oblika i to će da potvrdi onu kinesku izreku jednostavnost je savršenstvo. I vidite da ona zaista ima lukovicu za koren i ta lukovica u stvari njoj dala ime latinsko tulipa, to je u stvari, kako se zove, turban koji Turci nose i ona se zato zove tulipa na latinskom. Inače, jednostavan list, jednostavnu stabljiku sa tim neobičnom zelenom, to neobičnom zelenom vonji, sasvim jednostavan i cvet, potpuno jednostavna. Inače, najveći broj lala su crvene boje, 2/3 lala su crvene, zatim žute pa ostale. Već Holanđani su prevazišli sebe sa tim koliko oni imaju tih formi, varijeteta i tako dalje. Za one koji možda ne znaju, lale su cveće koje može biti baštensko, saksijsko i rezano. Kad kažem rezano, ljudi se pitaju šta znači to rezano cveće, to znači cveće za vazi. I odmah da kažem ono što je važno, da kad kupite lale, stavite u vodu. Uvijek znamo da je to malo odstajala voda i tu vodu ne menjate jer lale, verovali ili ne, nastavljaju da rastu u vazi. Evo, juče sam čula, na primjer, da iz prakse, da čak može da živi i, verovali ili ne, mjesec dana. Uglavnom, mi uvozimo iz Holandije, iz zemlje lala. Zamislite, zemlja čiji simbol su lale, to je stvarno izvanredno. Ukoliko više volite da ovo cveće krasi vaše dvorište, treba da znate da lale uspevaju skoro na svakom baštenskom zemljištu i to bez neke posebne nege. Važno je da je zemljište suvlje, jer u vlažnoj podlozi lukovice trunu. Ona se sadi na tanjena lukovica, jer kažem lukovičasto cveće u pitanju, se sadi na 20 cm i 10 cm duboko u zemlju od avgusta do novembra. Organsko đubrivo i dosta vode nikako kad su lale u pitanju, jer od toga ona strada. E sad, kad je gajimo kao saksijsko cveće i kada nam ona precveta, ona se potpuno oreže do dna, izvade se te lukovice, one se lepo očiste i na promaji nekoj se osuše, rasta i one se čuvaju ponovo do avgusta kada će se saditi. Još jedno, to važi i za saksijsko cveće, pogotovo nikako puno vode. Jer njena lukovica je sklona da otrune ako ima puno vode. Svaki cvet ima neku svoju priču, pa tako i lale, pogotovo one crvene, vezuju se za jednu legendu. Crveno označava ljubav svakog, svaki cvet to znači, ali kod lale je to nešto posebno. Taj turski sultan koji ima baštu sa najviše lala, je pred svaku svoju izabranicu bacao upravo crvene lale, crvenu lalu. Pa bi moglo da se kaže da lale imaju tu neku, crvene lale imaju tu neku strastvenost, da ona to, da nosi tu poruku. A najlepšu poruku mi ima pravo da vam kažem žuta lala, jer žuta lala u stvari kaže, vidim,
zrak sunca u tvom osmehu. I mislim da je to ovako baš jedna lepa poruka. Prema cvetnom bontonu lale možete svakome da poklonite. Buket lale ili možda samo jedan cvet, potpuno je sve jedno, jer ono što šalje poruku jeste boja. Kako se poklanjaju devojkama, i to mladim devojkama, tako se mogu poklanjati i zreloj ženi. Bela znači poštovanje, znači nevinost. Obično se za venčanje poklanja beli buketi, za rađanje deteta beli buketi, ali nikako u bolnicu beli buketi i belo cveće. To ćemo da zaboravimo kad, je bolnica, kad su žene u bolnici, ali nećemo da zaboravimo da im odnesemo, ali ne mirišljavo i nikako belo. Plavo označava vernost. Sad nemamo baš, možda, ja ne znam, nisam videla, ali možda postoji plave lale, ja ne znam, ali nije važno. Mislim da plavo cveće je onako, kako da kažem, više se poklanja nekim ljupkim osobama, nekim nežnim, to asocira na ljubičicu, koja je baš plava i ima je naravno i nje u različitim, evo sad vesnici proleće je blizu i tako dalje. Eto, vernost znači. E sad, narančasta znači žudnju. Onako, ona je onako malo, malo ima neki jači, da kažem, znak. To je, kad se neko zaljubi, obično poklanja narančasto cveće. Ljudi često kažu da je to više neka seta, da je to više i neka, kako da kažem, orhideje se često javljaju u ljubičastom boji, to je neka otmenost. To se posle poklanja se ipak osobama koje odaju neko, da kažem, odaju prosto neku otmenost, damama. Rozi je takođe odraz nežnosti, nežnim, mladim devojkama. Nekako ne ide da jednoj gospođi poklonite neko roze cveće. Ne treba vam povod da biste vašoj majici, sestri, devojici ili prijateljici kupili cveće. Neka to budu lale, a boja koju budete izabrali poslaće određenu poruku.